Я о тебе мечтаю, я о тебе пою, я по тебе скучаю и мысленно зову. И свечи зажигая, я доме одинок, и чувства обжигая, как пламени листок. Счастье свечи, этот холодный хмурый вечер, друг другу просто посмотрев глаза в глаза. Давай начнем опять сначала, все повторим опять сначала. Все, чтобы только лишь вернуть тебе тебя. Я годы провожаю, мне их не удержать, и слезы набегают, мне просто вся пора. Но я сдержусь невольно, израненной душой, мне нестерпимо больно, что нет тебя со мной. Dobro večer, dragi gosti, baš mi je milo da vas vidim u ovom broju. Ovo večer je organizovana prezentacija mog romana Kada se završi rat, je organizovana od strane Crnogorskog kulturnog kluba Njegoš, zahvaljujući članovima, zahvaljujući entuzijazmu. Ja sam sam došao i sve sastavio, tako da ostali su uzeli kredit za to. Kao prvo želim da se zahvalim svima onima koji su osim Crnogorskog kluba Njegoš na neki način odgovorni za ovo večeras dešavanje, a to su pre svega članovi benda Mile, Dragan, u stvari to je povratak opisanih, ali samo delimično. Zatim Milan Mandić, koji nam je donao ovaj divan burek. Zatim Adan Nali za grafičko rešenje ovih plakata i svega što je propraćeno na taj način. I naravno Gavrić Dragan za medijsku podršku, a povrh svega Srpski glas koji nas uvek prati u ovakvim nekim poduhvatima i živana. Pre svega i najviše želim da zahvalim mojoj familiji koja je pokazala strpljenje, izuzetno strpljenje dok sam ja ovo pisao i na neki način krao vreme od i Jovana, i Rime, i Šenona, i Valentine. U ostalom knjiga je posvećena mojoj supruzi Rimi. On bi volio nešto da kaže, ali ja neću sada da vas mučim s tim. Uglavnom, divno je da vidimo i sveštena lica ovde, oca Miroslava Salončara i pčelara, i mnogo mojih prijatelja i poznanika, i nadam se da nećete se razočarati. Ovo smo zamislili kao jedan razgovor, naravno većina vas nije čitala knjigu, opet mi imamo različite mišljenja, naš četvoro ovde su sa mnom moji dobri prijatelji kojima sam isto tako neobično zahvalan, koji će pomoći da se na neki način ovo upotpuni temama koje sve nas zanimaju, to su teme izgnanstva, teme gubitka identiteta i tako dalje. To su Stojanka Koka Stefanović, naš znameniti psiholog klinički, zatim gospodin Nebojša Simić, akademski slikar i pesnik, i dramaturg i profesor medija Boris Trbić, koji je doveo i mamu
Eto, toliko od mene. Ja ću ovaj mikrofon da dam Simi, zamolit ću ga da bude koncizan, jeli? Dragi prijatelji, pre svega da izrazim veliko poštovanje za vašu hrabrost i za našu, da u ovaj vreli dan prisustvujemo nečemu što nije baš tako običajno i što je vezano za pitanje duha. Ja već tradicionalno promovišem Pekijeve knjige i predstavljam neku vrstu advokata, ono ko u stvari pokušava da na neki način približi ili bude neki međučinioc između njegovog dela i čitaoca. I ovom prilikom ću tu svoju ulogu pokušati da uradim na najbolji mogući način. Pre svega, ja ne želim da vam prepričavam Pekijev roman, jer to ostavljam vašoj čitalačkoj imaginaciji da to uradim. Ja ću biti samo neki vodič koji će vam objasniti neke osnovne stvari koje će vam pomoći da što lakše, čitajući ovu knjigu, uživate u svim njenim slojevima, u svim nekim zamkama koje je Petar uplao u nju. A verujte mi, knjiga nije ni malo bezazlena, ni malo naivna i traži izuzetno aktivnog čitaoca i traži veoma pažljivo iščitavanje. Prema tome, moja uloga je da vas zagolicam da pročitate ovu knjigu, jer smatram da se svaka knjiga završava tek u čitaocu, u čitaočevoj duši, jer to je onaj, kako bi se rekao, kompletni doživljaj tog čudesnog, magičnog bića umetnosti. Ona nije sama za sebe, ona je za onoga u čijoj duši nađe odjeka. I taj odjek normalno tada upotpunjava to delo. Tako da i ovo delo Petrovo je upućeno svima vama i svako od vas će ga dovršiti svojom dušom i svojim senzibilitetom, a ono posjeduje tu polivalentnost da može da se iščitava na više nivoa. Urednik ove biblioteke u kojoj je knjiga izašla nazvao je to ljubavni i psihološki triler. Može, to je jedna od mogućih opcija. Međutim, pođimo od neke suštine stvari. Koren ove knjige predstavlja ljubav i bol, ljubav i tragedija. A gde je ljubav i tragedija, tu je kao sveti duh poezija. To sveto trojstvo uvek je prisutno. Da li je u pitanju Romeo i Julija, da li su u pitanju neki moderni prosedeji, da li su u pitanju mitovi, uvek je to osnovno svojstvo prisutno. Ljubav kao velika strast, tragedija kao veliki završetak te strasti i poezija koja pokušava da odene sve to u jedno transcendentno, uzvišeno ruho. U ovom romanu to je samo početak. Ono što vas čeka, čeka vas niz narativnih i Petrovih smicalica koje je on tu utkao. On je pokušao da izbegne jednu konvenciju, da to bude linearna proza, linearna priča. Napravio je niz rezova kako bi taj roman delovao veoma zanimljivo i veoma začudno. A verujte mi, cela kompozicija je tako napravljena da kraj romana vas dovodi u neko katarzično stanje, a ujedno vas i šokira. Šokira vas svojom kombinatorikom koju je Petar izabrao, jer to je neki deus ex machina, kad on na kraju romana u stvari sve ono što ste čitali pretvara u jedan, kako bi se rekao, neverovatan koloplet mogućnosti koji otvara niz pitanja. Da li je to samo ljubavni roman, da li je to roman o bolesti, da li je to roman o razilaženju i gubljenju ljubavi, da li je to roman o stradanju, da li je to roman o nemogućnosti da se bude. Sve je tu upleteno, ali glavna odlika ove knjige je kao i onoj prethodnoj Petrovoj knjizi, ako se neko dobro seća, ja sam napomenuo da me u onoj prethodnoj knjizi iznenadilo taj pesnički osjećaj koji je Petar pokazao. U ovoj knjizi taj pesnički osjećaj je doveden do jednog predivnog krešenda.
Petar je pokušao da sve svoje neke pesničke obsesije uplete u ovu knjigu, što doprinosi da knjiga posjeduje jednu lepu eleganciju i jednu lepu mnogoznačnost koju poezija posjeduje. A upleteno je tu toliko pesnika. I sada, kada bismo ovu knjigu čitali samo kao pesnički almanah, znači kada čitate ovu knjigu i kada, na primjer, Petar pomene, ne znam, Pasternaka, vi uzmete pa pročitate Pasternaka. Pomene Rimbaua, vi uzmete pa pročitate nešto od Rimbaua. Pomene, ne znam, Vitmana, vi uzmete pa pročitate nešto od Vitmana. To je bilo nevjerovatno vođenje, kroz neki prosede poetski i kroz neku poetsku dušu koja je pretočena u ovaj roman. A ono sve što još zanimljivije i što je još lepše u ovom romanu je Petar upotrebio veoma lukavo i svoje medicinsko znanje. I to medicinsko znanje nekada, ja sam bio prvi zastupnik da ga ne poštujem kao lekara, ali ga poštujem, izuzetno volim kao pisca. Kad kažem ne poštujem, ne mislim u onom pežorativnom smislu, nego ja njega volim kao pisca, ne kao lekara. Međutim, on je uradio nešto što je možda, eto, Bulgakov pokušao u svojim dnevnicima doktora, pa i Čehov tu i tamo da uradi sa nekim tekstovima, gde je svoje medicinsko znanje pokušao da uplete u svoj tekst. Petar već drugi put u onoj prethodnoj i ovoj knjizi to upliće veoma maestralno. To je briljantno kako je uspeo da taj neki svoj svakodnevni doktorski sindrom uplete u jednu poetsku i nevjerovatnu fantazmagoriju. Po meni, ova knjiga je jedan veliki ljubavni roman. I na kraju knjige postoji jedna rečenica koju ja mnogo volim, a to je: ništa ne ostaje osim senke na čaršafima koji izblede posle prvog pranja. To je nevjerovatno. To je kao ono što je momak Kapor u Uniji uradio, šta ostaje posle ljubavi. Onda nabraja šta sve ostaje, potencirajući u stvari time gubitak. Petar je išao radikalnije. On je gubitak doveo onako kamijevski do apsurda. Jer ti beli čaršafi su stvarno senka tela koje je bilo prisutno i koga više nema. A bit će i ta senka raznesena pranjem i nema više ničega osim neke transcendencije koja je samo poezija. Verujte mi, moje je veliko neko divljenje Petru što je uspeo da svoj pesnički duh tako briljantno transponuje u prozi. I ova proza je po tom veoma slična nekim velikim književnim delima koja pokušavaju da budu spoj poezije i proze. Mislim, imali smo gosta našeg dragog književnika Vladimira Pištala koji isto je na tom tragu stalno traga da u prozi u stvari transponuje poeziju kako bi oplemenio tu naraciju, kako bi ta naracija bila nešto više od puke dramaturgije događaja. Prema tome, uzmite ovu knjigu da čitate, pokušajte da uđete u lavirin događaja, ali ne samo da dešifrujete ono što je na površini, pokušajte da dešifrujete sve ono što je Petar sakrio kao neke divne dijamante u tim čaršafima proze. Verujte mi, naći ćete svašta. Normalno, svako prema svojoj predispoziciji i prema registru sopstvene duše. Prema tome, od mene toliko, a od vas sledi sve ostalo. Hvala puno. Evo Boris. Hvala. Dobro večer svima. Meni je veoma interesantno da se ovde vidimo posle... koliko je prošlo od kad je bio ovde Pištalo? Pola godine, a sećam se da je bio otprilike sličan broj ljudi na promociji u Srpskom glasu. I to je bilo vrlo interesantno zato što je tamo smo govorili paralelno o Petrovoj i Željkovoj knjizi, koliko se sećam. I ja ne volim toliko često sebe citiram, možda i volim, šta ja znam. Međutim, interesantno mi je bilo da sam onda pričao o tom transnacionalnom stvaralaštvu ljudi kod nas. Ovde pred vama za stolom sedi nekoliko ljudi koji se time bave u ovom trenutku ili čija se deca time bave u ovom trenutku. To mi je veoma zanimljivo. Petru je ovo 6. knjiga.
Ja sam knjigu objavio pre 2 meseca u Beogradu, a Stojankina ćerka je objavila nekoliko knjiga koje sažimaju njeno srpsko, australijsko poreklo sa njenim američkim prebivalištem. To je meni veoma interesantno, prosto zbog toga što kada pogledate kulturnu produkciju našeg naroda, naših naroda u poslednjih recimo 20 do 30 godina, ja to i dalje tvrdim i sad i krećem iz jednog širokog konteksta, uzevši u obzir mnoge stvari koji su naši identitetski markeri, uključujući i ove zastave koje su oko nas, koje su meni uvek veoma zanimljive. Zbog toga što kada govorimo o kulturnoj produkciji, zaista do pre 20-30 godina, bilo bi gotovo nemoguće da se ovoliki broj ljudi okupi na promociji jedne knjige. Let alone da se ovoliki broj ljudi okupi na nekoliko promocija Petrove knjige u Srbiji. Sada je to sasvim moguće. Znači, postoji neka vrsta povratne sprege koja već duže vremena postoji između dijaspore, odnosno rasejanja i matice. Mi više ovde nismo puka projekcija ili refleksija matice, mi smo sada postali kao neki drugi narodi, recimo Italijani, Grci, Poljaci, ne znam, Libanci, Singapurci, Vijetnamci, ljudi kod kojih je to nekako podeljeno. I na taj način je meni veoma zanimljivo kad mi Petar priča, recimo, ja uvek pričam o kulturnoj produkciji prvo, a zatim o sadržaju. I to ljudima može bude dosadno, međutim vrlo je važno u kom ramu se ova slika nalazi. Jer ram jeste deo slike, a i slika je deo rama. Kada dođe nekoliko stotina ljudi na promocije knjiga u Srbiji, kada ljudi dođu na sajamsku promociju ove knjige ili na promociju u Novom Sadu, mislim da je to veoma važna stvar, znate. To pokazuje da, znači, ovi brojevi nisu refleksija nečeg što je ovde ili da su oni toliko unikatni, već da postoji jedna povratna sprega u odnosu rasejanja i matice koja je veoma promenjena, koja odražava neke nove okolnosti u kojima smo se našli radeći na sopstvenom jeziku ili u kojima smo se našli zbog toga što su sredstva komunikacije postala drugačija, daleko dinamičnija, pristupačnija, jeftinija i tako dalje. To je meni sve jako interesantno zbog toga što sada vidim jednu dinamiku kod Petra koji je svoju prvu knjigu napisao pre jedno 13-14 godina, je li tako? A u poslednjih 5 ili 6 godina objavio 4. Otprilike, je li tako? 3. Što je onako jedna veoma zanimljiva dinamika. Kako je to raslo poetski je verovatno drugi deo mog izlaganja, ali ovo prvo, o tome bih stvarno voleo da vam prosto ukažem na to. Smatram da je ta vrsta kulturne produkcije, znači štampanja, znači muzike, znači onoga na koji način se povezujemo između sebe i umrežavamo, jedna strašno važna stvar. Mislim da je to jako važno i mislim da smo time prosto svi oplemenjeni i da učimo jedni od drugih. I to je zaista veoma važna stvar. Ono što je osim te transnacionalnosti, osim toga da sada imamo pisca koji putuje 2 ili 3 puta godišnje tamo, odlazi na sajam, odlazi po gradovima Srbije i Crne Gore, vraća se ovde, ima promociju. Osim toga, znači, ono što je važno je u kom pravcu će ta transnacionalnost, ta dinamika, ta povratna sprega između matice i dijaspore rasti. Meni je to jako zanimljivo, pošto sam i sam deo tog pokreta, a ono što mi je kod Petra izuzetno zanimljivo je to što je on na jedan način i deo tog pokreta, na drugi način što, kao što Sima reče, iskače iz toga. Jednom svojom originalnošću, inovativnošću i novim, ajde da ga nazovem, formalnim i inovativnim pristupom. Šta je meni ovde najzanimljivije? Najzanimljivije je moment trilera. Znači, za mene ovo jeste ljubavna priča, kao što reče Sima, ali za mene ovo je i triler. Taj triler je veoma zanimljiv, ajde, kao profesor filma i televizije ću sada da pričam, zato što vi u početku, kada gledate svaku TV seriju ili svaki film, dobijete jedan toolbox, znači jednu kutiju sa alatom, ili tako? I ljudi, recimo, kad gledate prvu epizodu, ne znam, Game of Thrones ili Breaking Bad, oni vam kažu, ok, gledaj sad ovu prvu epizodu i daćemo ti jednu kutiju sa alatom pomoću koje ćeš ti da raspakuješ ovu priču. Znači, ovako se ovaj show gleda, ovako se ova knjiga čita. Meni je to jako zanimljivo zbog toga što se time bavim celog života. Kad sam ja ovo otvorio, nisam baš mogao odmah to da provalim. I to me je zaintrigiralo zbog toga što sam mislio, ok, sad ajde da vidim čime se ovaj čovjek bavi, ja njega poznajem lično, pročitao sam prethodne stvari, ajde sad da vidim kako on, šta mi daje od toga da bi na kraju ostvario jedan veoma interesantan moment. Znate, postoji neka stvar u tehnici dramaturgije koja je veoma važna. To je, ako nekom nešto otkrijete, a on pre toga nije dobio nikakav hint
Ništa mu se nije dalo do znanja na koji način to da čita, on će kaže, ok, nisi mi rekao, nema problema. Ali ako ste mu rekli pa se on malo potrudi, a ne patronizujete ga, već sami otkrijete, onda se osetite nagrađenim. Onda vam je super od toga. Kažete, kako se ovog nisam setio, a baš je dobro proradilo. Meni se to dopalo ovde. Vi ćete videti neke tragove koje vam pisac pažljivo ostavlja, znači možete da čitate sav taj konglomerat citiranih pesnika, možete da čitate sve te citate, možete da čitate stvari koje vam on ostavlja prosto iza sebe i vi te mrvice pokupite, stvarate neke ukrštene reči, neki rebus, nekako to čitate i posle toga kažete, ok, tamo negde na 130. strani, kad stvari počnu da se otpakuju i razvezuju, onda sebe pitate, ok, gde je ovo sada bilo? Gde sam ja ovo video? Meni je to bilo zanimljivo. Zato što kao što i u svakom trileru, vi imate prosto neke osnovne stvari koje se događaju i načine na koji se nešto raspakuje. Evo da vam dam dobar primer, kad gledate noir detektivski film, detektiv pronađe telo, detektiv ide kroz razne pogrešne tragove, na kraju pronađe krucijalni dokaz i na kraju pronađe krivca i reši slučaj. To je veoma jednostavno. U romantičnoj komediji boy meets girl, boy loses girl, boy gets the girl again. Vrlo jednostavne stvari, znači svaka priča u 3 čina postoji tako što se dogodi nešto, posle čega život vašeg junaka više nikada neće biti isti kao što je bio ranije. To su veoma jednostavni mehanizmi koji se koriste 2500 godina u pripovedanju. Mislim da ovde nešto što je veoma interesantno, ta priča na kojoj jedan transnacionalni pisac, koji u početku stvarno ide u gomilu citata govoreći stvari donekle za ljude koji su ljubitelji književnosti, ali i za ljubitelji arhitekture. Ako ste bili u Moskvi, u Sankt Petersburgu, vi dobro znate i te konglomerate, prosto kako funkcioniše umetnička arhitektura, gde su pozorišta, šta se u njima gleda, na koji način se stiže od jednog do drugog mesta i on o tom piše jako zanimljivo, stvarajući neku vrstu vrlo zanimljive paradigmatske slike jednog života koji je i književni, geopolitički, istorijski i kulturni, a zatim vas uvede u triler na kraju. I to je meni bilo veoma lepo. Bilo mi je lepo iz 2 razloga. Prvo, zato što mislim da je posejao određene tragove i što u 150 strana ove zanimljive knjige stvarno vi možete da ih nađete i prosto oni su kao neki beli kamenčići. Vi kažete kako mi ovo nije palo na pamet ili pa rekao mi je ovde ili ovo je deo arhitekture Melburna koji je on povezao sa Moskvom i tako dalje. Neću mnogo da vam otkrivam. A s druge strane, možete da vidite i jednu stvar koja je zanimljiva, da završim čitavu ovu priču, u vezi onog što sam rekao na samom početku, da je jedan transnacionalni pisac koji dolazi odande, piše našim jezikom, rođen je u Adelaidu, ima strašno zamršenu biografiju, generalno piše na taj način da može da završi priču tamo gde ju je počeo i da kaže ja pišem o transnacionalnim odnosima, o onom tamo, o ovom ovde i o nečemu u Moskvi, gde je literatura koju volimo, a u isto vreme bavim se i žanrovskim romanom. Nešto što se kod nas događa retko. Eto, toliko od mene za početak. Kao što je i Sima i Boris, kao što su rekli, ovde piše jedan vrlo dobar prikaz knjige koji se nalazi na poleđini knjige i znači to je ljubavni i psihološki triler. Znači, Sima je nekako malo bio u toj sferi, da tako kažem, ljubavi, gubitka, Boris trilera, sad pretpostavljam da je bilo dobro da ja obradim ovaj psihološki aspekt ove knjige. Prvo, triler, to znači uzbuđenje i tačno je da je za mene, ja ću pokušati kao da opišem raspoloženje koje vlada u knjizi, odnosno taj, kako bi Englezi rekli, taj mood osnovni. To jeste stvarno triler, tu stalno ima neke napetosti. Vi kad čitate ovo, vi ne možete baš da se opustite. Sad, kako se napetost postiže? Kod Petra on u stvari stalno ide između krajnosti i u tom smislu je možda njegov ili opozita ili dualiteta i u tom smislu je možda njegov roman ne samo psihološki nego čak psihoanalitički. Šta znači, zašto to kažem? Pa, na primjer, kod psihoanalize imate mnogo tih dihotomija. Na primjer, imate svesno, nesvesno, imate maskulino, feminino, imate, ne znam, agresivno, submisivno i tako dalje. Petar vrlo mnogo oscilira između takvih raspoloženja. Znači, u nekim delovima romana
on eksplorira na vrlo jedan interesantan način jedan deo psihe koji se inače zove arhaična psiha, znači gde ima svega što je tabuizirano kroz civilizaciju i kasnije, znači od incesta, kanibalizma, tih primitivnih unošenja inkorporacije, da bi opet vrlo brzo i na sledećoj strani otišao u jedan vrlo subliminalan nivo, a to je neka, mogu da kažem, metafizika ili poezija, što su, pretpostavljam, sublimatorno najviši nivoji. Znači, ovde ima jednog i drugog i to se stalno na neki način smenjuje i stalno onako najavljuje da će nešto da se desi i stalno stvara jednu tenziju koja je u stvari to gde živi i gde se kreće junak, je li tako? Znači, takođe je interesantno kako je to određeno vremenski i geografski. Znači, mi imamo jedan geografski prostor i jedan psihološki prostor i oni su jako isprepletani u ovoj knjizi. Znači, mi nikada baš nismo sigurni gde je trenutno junak, nije ni on siguran. Isto tako, znači, tu nije samo psihološki geografski, nego je tu prošlost, budućnost i sadašnjost. Znači, na neki način nit radnje je rastegnuta tu. Znači, tu ima prustovske memorije. Znači, junak uzme, ne znam, neki objekat i onda ga on vrati ga ovde, vrati ga u prošlost ili na neki način inscenira neki mogući budući događaj. Tako da je i u tom smislu nekako to kompleksno. Znači, postoji jedna tenzija, postoji jedan konflikt ili postoji rat. Sada isto kao što je Sima rekao, svaki, da tako kažem, taj koncept ili light motiv i tako dalje može da se vidi i da se pročita i da se razume na više različitih načina, na više različitih nivoa. Ništa, prosto, ja sam mislila da je to nešto meni upućeno. Znači, to je nekako, ja sam sad pokušala samo da vam kažem kako se ljudi, pretpostavlja, mogu osjećati dok čitaju ovaj roman. Znači, to nije nešto gde vi možete baš mnogo da se opustite, zato što stalno postoji na neki način neka plahovitost i neka napetost i tako neki potencijalan konflikt i neko potencijalno razrešenje koje može da vas iznenadi. I to je svakako thriller, to je taj aspekt, je li tako, taj mood, to je odatle. Sada, već sam ovo rekla, ta knjiga, kako kada je pročitate vidjet ćete to i sami, ali ona nije ni malo naivna, sem tog konflikta kao kreativnog pokretača i radnje i svega, tu ima vrlo zanimljivih stvari koje, mislim, pretpostavljam da će vam biti veoma zanimljive i to je otprilike to što bi ja videla kao neku psihološku komponentu i kao neko osnovno raspoloženje i kao neku možda osnovnu. Sada ja imam još isto, ne znam da li ćemo tu u ovoj fazi, ali imam pitanja isto za pisca, pošto mislim da bi bilo lepo da u njega čujemo, a ne nas, ili ovo je prosto kako smo mi doživeli njegov roman, ali verujem da je on izazvao kod svakoga od nas određenu radoznalost i da bismo možda mogli nešto da pitamo Petra. Ne znam da li to isto ja da počnem ili... Pa dobro, videli smo kako to na ovaj roman gleda je psiholog, pesnik, dramaturg. A ja ću vam kažeti šta sam ja zapravo mislio. Ovo je jedna plošna priča. Jedna od 7 i kusur milijardi priča o izgnanstvu, o gubitku identiteta, o na neki način zbunjenosti identiteta. Kad se čovek nađe u jednom okruženju kulturološkom gde mu duša nije odrasla. I kako se tu snalazi. I pokojni Dušan Kecmanović, doajen jugoslovenske psihijatrije koji radi u Sidneju, koji je nažalost strano preminuo, a stric je jednog od dobrih pisaca Vladimira Kecmanovića. On je govorio o etnonacionalizmu, pa je govorio o tim asimilacionim fazama ili područjima, naravno radići sa našim izbjeglicama. Ja sam radio 30 godina sa našim ljudima
Imate one 3 faze, ne znam, takozvane asimilacije gde u potpunosti odbacujete kulturu domaćina. Znači, to je jedan strahovit gubitak identiteta, dajete svojom deci imena anglosaksonska u ovom slučaju, ne slavite slavu ili ne radite kulturološki ono što ste nekad radili, da bi se približili tom domaćinu i postali isti. To je izuzetno bolno jer podrazumeva potpun gubitak identiteta. Imate onu drugu krajnost, to je takozvani šovinizam, odnosno ksenofobija, da vi u potpunosti odbacujete kulturu domaćina, tetovirate se, religiozne simbole, likove iz ne tako slavne prošlosti, kao što sam već jednom rekao, i to je isto užasno iz razloga što čovjek jednostavno nije u stanju da živi i da se na neki način smiri u nekom novom okruženju. I imate onaj treći i najčešći, to je takozvana kreativnost, gde vi pokušavate da u svojoj delatnosti dosegnete neki nivo, ali bojim se da je tu motivacija kod većine da se na neki način približi tom nedodirljivom domaćinu. U sva 3 načina, naravno granice nisu oštre, postoji poniženje u osnovi. Mi se osjećamo poniženi. Većina. U toj novoj sredini gde ne znamo jezik ili znamo jezik, ali ga ne znamo na način na koji od nas očekuju da pričamo, gde pokušavamo na neki način da se asimiliramo, ali da ipak zadržimo one osnovne kulturološke odlike. Taj problem identiteta, on je sve veći i veći kako zalazimo u ovu tužnu budućnost. Naravno, čovečanstvo se prema identitetu definitivno odnosi siledžijski i to iz više razloga. Živimo u postmodernističkom društvu, kao što sam rekao u mom intervju, gde postoje pravila samo za sebe. Ni brak nije ono što je bio, ni pol nije ono što je bio, ni religija nije ono što je bila. A ujedno to je i potrošačko društvo, a ujedno to je i liberalno potrošačko društvo, gde u stvari samo stvaramo da bi trošili. Pa onda nas teraju da budemo i tolerantni prema nekim stvarima kojima smo se grozili. Znači, postojimo da bi stvarali, da bi trošili i da bi tolerisali. I naravno da je identitet zbunjen u najmanjoj meri. I kao takav mi pokušavamo da na neki način tu bol izgnanstva ili bol gubitka identiteta prevaziđemo, jer on je trajan bol, on je bol koji je izuzetno žestok i koji pokušavamo da ili utolimo ili somatizujemo ili ga na neki način pripitomimo, ne bi li ga učinili manje bolnim. To radim ja na jedan način. Moja strategija je pisanje, moja strategija je da to radim rečju topline ljubavi, bliskosti, saučesništva, savezništva, a nadasve ljubavi, naravno. Neko to radi i odlaskom u dekadenciju, droga, alkohol, kocka, neko to radi jer prosperira u svojoj, ne znam, IT industriji, neko to radi na jedan drugi način, ali svi to pokušavamo, svi mi. I zato je to plošna priča, znači svako će se naći u ovom romanu. Ja sam jednostavno koristio mrtve pesnike, naravno tu sam zamešao i neke moje strasti prema mrtvim pesnicima, prema kulinarstvu i tako dalje i s toga je nastao ovaj roman. Nema u ovom romanu nikakvih, veoma je malo u tom romanu autobiografskog, mada svaki pisac u svoj roman stavlja nešto autobiografskog. U mom romanu toga nema, niti je tu zastupljen moja sadašnja situacija, niti je tu umešan bilo ko od mojih porodice i tako dalje. Jednostavno, to je čista mašta, a mašta radi svašta. Eto, toliko od mene. Nemojte da mu verujete ništa. Zavodi vas. Kao i uvek, kao i svaki umetnik. To je posao. Posao opsenarenja i zavođenja. Ali u tom zavođenju sigurno ima i nekog dubljeg plana. A dublji plan je provokacija kada čujete 4 na izgled veoma različite interpretacije jednog te istog teksta ili knjige. To je dobro.
to je dobro da vi ubacite tu svoju petu interpretaciju. Ali, apsolutno želim da proširim kontekst ove knjige, bez obzira što je sam Petar lokalizuje na taj egzistencijalni nivo identiteta. Ovo je knjiga o mnogo dubljim stvarima, ovo je knjiga, kao što je Koka rekla, o nekim fundamentalnim psihološkim traumama Erosa, Tanatosa, koje svi mi proživljavamo. Da li smo ovde u izgnanstvu, da li smo tamo u domovini, egzistencijalni motiv i transcendentalni motiv je uvek onaj dublji motiv. Identitet je samo maska. Identitet je samo uloga. A tragedija je duboko u našem biću. U našem biću koje je sposobno da voli i da uništava. U isto vreme, istom strašću to radi. I prema sebi i prema onim najbližima, a obično u korelaciji muško-žensko. Ova priča je stvarno mnogo dublja od onoga što je možda i sam Petar indukovao pišući je. Verujte mi, zato sam pomenuo ono sa čaršafima, jer to mi podsjeća pomalo na Kamijevog Stranca, na jedno apsurdno stanje ovo, kada nema ničega osim praznine. Kada vi ne možete da nađete razrešenje svog dubokog emotivnog osjećanja i emotivne strasti, ne možete da nađete nigde osim razrešavajući je u totalnoj tautologiji, u praznini. To je vrhunac strasti, to se događa u svim velikim strastima, da li u Infigeniji na Tauridi, da li u Romeu i Juliji, da li u tragedijama novog doba koje govore na sličan način Majka hrabrosti od Brehta, na primjer. Tako da insistiram da Petra čitate, a što manje slušate. Hvala vam puno. Ako neko ima neka pitanja, ako je neko pročitao knjigu, pa želi da sada Petra pita nešto, drage volje, tu je Petar da odgovori, a ako nema, onda će Petar potpisivati knjige onima koji budu kupili i molim vas, evo, ako hoće neko... Borise. Dobro, jako je vrućina, to je tačno. Ništa, ja sam samo, ti si to... Ovo kako si ti sada opisao, roman, ja se tu slažem sa Simom, da tu ima mnogo više nivoa nego što ti si danas bio spreman da ponudiš. I zanima me da li ti kao pisac pođeš sa jednom idejom, pa se ta ideja razvija, račva, pa i tebe počne da iznenađuje, ili imaš onako setup u svom mozgu tačno šta ti hoćeš da uradiš. Meni se nekako čini da ovaj tvoj roman ima neki svoj poseban život, neku svoju posebnu dijalektiku i zanima me da li si ti to i sam doživeo kao pisac. I ovo što si rekao, ja sam baš to htela da te pitam, iznenadio si me. U našim razgovorima ti si meni često rekao u stvari koliko je tebi pisanje važno. I meni isto palo na pamet da je to neka vrsta adikcije, odnosno neka vrsta iracionalnog, da tako kažem, izbora, ali vrlo snažnog izbora. I ti si rekao da postoje naravno različite adikcije, samo nažalost, mislim, većina običnih ljudi nema tu privilegiju da ta adikcija bude kreativna i da znači urodi pisanjem knjige. Ali ajde da to formulišemo pitanje. Zašto je tebi važno da pišeš? Kakvu ulogu pisanje ima, sad to je više o tebi kao pisu, nije o tvom romanu, ali mislim ovdje ima malo pisaca, ima sigurno par u auditorijumu, ali većina nas nije. Jel možeš malo da nam to demistifikuješ? Kako je, s kim si ti to u dijalogu, o čemu se tu radi? Zašto pisci pišu? Pa, vidjeli ste 3 zastave ovde, australijsku, srpsku, crnogorsku. Ja sam razapet, to je moj identitet. Kao takav, to stvara tenziju o kojoj ti pričaš.
Jedan način da se ta tenzija na neki način, da se rešim te tenzije ili da smanjim tu tenziju u sebi, ja sam to i to činim pisajući. To je jednostavno jedno ekstrakorporalno osjećanje, totalno osamljenosti, jednostavno nešto nezamislivo. Svako ko piše znači da je to jednostavno prostor u kome nema mesta ni za koga osim za tebe, odnosno za mene. A dobro, ti bi vjerojatno pisao i da nemaš istoriju emigracije, mislim. Ne znam, to isto tako nije baš sigurno. Ja sam počeo da pišem tačno kad smo spremali one demonstracije protiv američkog bombardovanja Kosova. Svima mi je dao Gravesa, ja sam čitao Zlatno runo, neki Poljak je došao, nešto mi ispričao u vezi Tita i ja sam otišao i napisao roman. Pa dobro, i to je tačno. To vidiš, ali mi nije duša porasla ovde. Ja sam odrastao u Moskvi i u Beogradu. I došao ovde sa 25 godina. Formiran čovek. Sa 3 meseca. Pa beba, mala. Ti si moj sveštenik i ti to ne znaš. Dočekat ću se. Kad sam stvarao ovaj roman, ja sam razmišljao o tom identitetu. To je bilo moje stvarno prvenstveno... Molim? To je bio kidač. Pretpostavljam da jeste. Ja onda sam slagao tu priču. Kroz maštu, kroz vaše živote, mojih bliskih prijatelja, kroz moj život, kroz ono što se dešava u svetu i u čovečanstvu i to vreme koje ja nazivam očajnički smešna vremena. Jedno duboko razočarenje, a iz druge strane jedna kregigorska strepnja. Ja ne znam ko se ne osjeća, ko ovde nema strepnju za sutra. Šta će biti? Ne samo na globalnom planu, nego i u našim životima. Nikad fragilniji nismo bili nego danas. Stvarno niko ne zna šta će sutra se desi. Manjak vere, naravno. A svi postajemo deo te mašine koja nas melje. Kanibalizam kao posljednji stadijum kapitalizma. Da, pa potpuno ste u pravu kad kažete da je u pitanju manjak vere, zato što se obično kaže, moj prijatelj, sveštenik iz Srbije, kaže da anksioznost i baš nedostatak vere čine ovakav svet. U Australiji je svaka 4. osoba na antidepresantima. Na Novom Zelandu svaka 3. osoba, pa mislim, a u Srbiji sve više. Ne smanjuju se ti brojevi, naravno. Znači, ljudi traže u nekim drugim stvarima prosto izlaz. Meni je interesantno to što si rekao profesoru Kecmanoviću, mislim, i o njegovom bratu i o njegovom sinovcu, koji o tome pišu. Prosto jedan od njih piše kao, jel da kažem, bivši istaknuti lider, geopolitički čovek koji je jedan od glasova bosanskih Srba, drugi je opet dete koje je odraslo u Sarajevu, mislim, koje piše o tome. Utop je bio vreo i takvim drugim stvarima. Prosto vrlo interesantno gledati to šta je asimilacija, šta je potpuno odbijanje. Ja se potpuno slažem da je taj treći put verovatno karakterističan za sve nas. To je taj hibridni i relacioni put. Kako ćemo u stvari da pređemo ćupriju, a da se mnogo ne pokvasimo, a ipak i da pređemo i tako. Nekako da muljamo i da ostanemo, da živimo ovde, da ostanemo svoji. Čujem od prijatelja kada odem u Srbiju, kaže da mi dete ostane Srbin. Ja kažem, to je meni važno, ali možda i da ne ostane. Ako već živi tamo, da živi u onom svetu tamo, znači da se i tamo prilagodi, a da zadrži identitet. Ta neka priča je strašno teška. Da ostane, da ne ostane, da polu ostane, to su vrlo zanimljive stvari, zaista. One jesu hibridne, one jesu relacione i prosto ti kad govoriš kroz 4 identiteta, znači jesi rođen u Adelaidu, duša ti je porasla tamo, ti govoriš slovenskom dušom, ti ne pričaš o Futiju u ovom romanu, ne pričaš ni o čemu što predstavlja... U sledećem. Ne u sledećem, da. O australijskom kulturnom identitetu, ovde ne postoje australijski kulturni marker, izuzev što postoje neke geografske lokacije u Melbourneu koje pretpostavljaju ljudima prosto način čitanja, gde se recimo održava Formula 1, ajde neću više da otkrivam. Ali vrlo je zanimljivo gledati takve stvari, zato što je prosto to jedno pitanje kako mi rastemo u to nekom drugom svetu, šta prihvatamo, da li smatramo da je, ne znam,
Ja znam ljude koji su posle 30 godina se vratili kući i verovali su da samo u Australiji postoji razvod braka. Što je, mislim, veoma interesantno gledanje na stvari. Onda su shvatili da su se stvari u Srbiji promenile. To je zaista veoma interesantan način gledanja, prosto na koji način smo ostavili tamo nešto što je ostalo fosilizovano gledanje na stvari, okamenjeno potpuno. I na neki način čovek koji dođe u emigraciju toliko pati zato što se profesionalno ne postvari, što jeste glavni junak Petrovog romana, čovek koji pati, koji ima egzilični identitet, očigledno je čovek koji veruje u neke primordijalne stvari. Ja ću vas ostaviti samo sa jednom idejom. Veruje se da je nacionalni identitet nastao u vremenu print kapitalizma, u vremenu kapitalizma kad su počeli da se štampaju stvari. O tome piše jedan marksistički teoretičar Benedict Anderson, jedan čovek koji je umro pre 2 godine, jako pametan, ali koji o Srbima baš nema mnogo pametnih stvari da kaže. Mi predstavljamo u stvari jednu drugu vrstu naroda koji je svoj identitet i nacionalni i primordijalni, ako hoćete, dobio pod nečim što se na latinskom zove etni. Mi smo imali neku svest o identitetu, možda tu primordijalnu, možda među Srbima bilo gde, i Crnogorcima, i ljudima koji žive prosto na tom dinarskom terenu, koji duboko imaju neku vertikalu identiteta, koja je postojala i pre kapitalizma. Postoji veoma mali broj naroda o kojima se na taj način piše. Jedan od naroda je jevrejski, a drugi od tih naroda jedan od arapskih naroda. I ti narodi uglavnom žive negde oko Jerusalima i vezane su za prilično mitske stvari koje se sa njima događaju. Takav je to i naš narod, evo ovih dana, ako otvorite bilo koji srpski portal, vidjet ćete o čemu se piše. Piše se o mitskim pitanjima, ne piše se o tome koliko je voda poskupela ili koliko je struja poskupela. Prema tome, postoje neke stvari, kao što Petar kaže, koje u stvari govore o tome gde vam je duša porasla. I mislim da je to veoma važno kad gledate svoj identitet. I mislim da na taj način u stvari pravimo pun krug. Određeni identitetski markeri postoje i kad god pričamo da oni ne postoje, oni nam se u stvari sve jače tim strahovitim klatnom vraćaju i guraju nas na potpuno suprotnu stranu. Pokušavamo da balansiramo na 55-40%, međutim kad god odemo na jednu stranu, geografski ili istorijski se udaljimo od sebe, ta stvar se vraća sa osvetom kao neki bumerang. Pogotovo kad pričaš o nedovršenom identitetu kod svih Srba. Ne samo kod Srba, kod Hrvata, kod Slovenaca, kod Bosanaca, kod Crnogoraca i tako da. I kao takav nedovršen identitet, on je fragilniji, on je mnogo osjetljiviji na sve te uticaje i tako dalje. I zato se i dešavaju te stvari, kao što su depresije. Imate nenormalan broj depresivnih ljudi. Ja mislim da je depresija jedna od pošasti 21. veka. Evo zna koliko o tome bolje. Pa ne, ja samo uz poštovanje svega što je ovde rečeno, ja mislim da se identitet ne svodi na nacionalni identitet. Prema tome, identitet je mnogo kompleksniji nego što je nacionalni identitet. I isto tako, u redu, ljudi će čitati knjigu, ali tvoja knjiga nije knjiga o čoveku koji je izgubio nacionalni identitet. Tvoja knjiga je o sasvim drugim stvarima. Izvini, tu postoji jedan određeni kontekst. Svaka knjiga ima kontekst. Dešava se ili u Petrovgradu, ili u izbeglištvu, ili na Aljasci i tako dalje. Ali tvoj je roman u stvari daleko kompleksniji nego što ga u najvećoj meri ti sada predstavljaš. Pa ja pušam da uprostim. Drugo, ja samo moram još to da podelim, znači tu ima seoba, ima izgnanstva, ima izbeglištva, ali ima i metempsihoze, ima seobe duše. Kada si ti sada rekao gde je tvoja duša porasla, da to nije bilo u geografskom okruženju gde si ti živeo, nego negde drugde, ti si tu potpuno postulirao jedan psihološki prostor. I kažem, bez ikakve potrebe da sada minimiziram taj aspekt, ja mislim da je on postojeći i da svako od nas ima i taj identitet. Ali nije dominantan. Pa kod nekih ljudi je možda i dominantan, ali je to samo jedan od identiteta, jedan od načina da mi vidimo sebe, doživimo sebe, rastužimo sebe, izgubimo sebe i tako dalje. Pa dominantan je u trenucima kada emigrirate ili u trenucima krize, a u drugim, kod Šveđana ili Norvežana je verovatno manje dominantan nego kod nas. Pa to je tačno, ali gubici su mnogostruki u životu. Mislim, mi svašta i svakodnevno gubimo. Žene se iz nekog razloga mnogo lakše nose, ne vrlo lako, ali mnogo lakše nose nego muški. Stvarno, primećujem. Sa emigracijom, sa gubitkom identiteta. Pogotovo ako imate dece, onda deca počnu, znači...
Pogotovo kada dođu deca, vi dođete ovde u određenim godinama, stvarate, jeli, radite, trošite, stvarate i tako dalje, i dođu deca. I vi pokušate na sve načine, kao što ti, Borise, što pokušate da indoktriniraš svoju decu da budu Novak Đoković, da ovo rade, ono rade, nije bitno, ja opet svoje pokušavam da učim nečemu što sam ja, što smatram kao deo mojeg osjećaja celovitosti, jer identitet nije samo osjećanja, to je osjećanje celovitosti i koja se stvara u jednom kulturološkom ambijentu za vreme adolescencije, kada mi počnemo da se pitamo ko smo, šta smo, gde idemo i tako dalje. Kada deca dođu i počnu da rastu, oni imaju svoj identitet, koji je definitivno kulturološki označen kao identitet Australaca. Oni samo ponešto prihvate od nas, dođe do malog sudara sa našim nekim stremljenjima, ali oni krenuću svojim putem. Evo Sofija, na primjer. Evo moja kćerka. Evo tvoji sinovi. Evo Simini sinovi. Evo sinovi i kćeri svih nas ovde. I onda dolazi do još, na neki način, ne razočarenja, ali neki se očesuju poniženi. Ja sam imao pacijenta čija ćerka oženila nekog tipa iz Istočne Afrike. Njemu sad u Rusi dolaze mali crnčići. I čovjek nikako ne može, a čovjek je negde iz Šumadinac. I čovjek nikako ne može s tim da se pomerim, a klinci su slatki, dobri sportisti i znaju i ponešto i naše da pričaju srpski i tako dalje. Međutim, on sad ti ne može to je još gore razočarenje nego živeti ovde i tako dalje. Znači, mi govorimo o običnim ljudima koji su došli ovde, ne sada mi koji smo ovde po 30 godina pa smo nešto istekli, nešto smo napravili u životu i tako dalje, pa se tešimo pčelama, putovanjima, verom, i istrajavamo u tome i tako dalje, ali opet kad se osamimo, neuroza, depresija, neko nezadovoljstvo, okruženi svim ovim pričama. Ovo je jedan roman koji je nastao iz toga. Jeste, ima psihološku potku, jeste on dubok, on dosta odražava mojih nekih razmišljanja i tako dalje, ali ne mogu ja sada da vam pišem nešto što vi nećete da čitate, jer ćete posle 3 strane da što kaže jedan moj kritičar, ovaj mi se roman ne sviđa, njime si dokazao da znaš da pišeš i ideš niz dlaku kritičarima. Nije mi odgovorio kako to idem niz dlaku kritičarima, ali je rekao, neće se to svidjeti ljudima. Prilično je dosadno, napravio se od nečeg dosadnog, interesantno i nekako si došao, ljudi će se zapitati kako smo uopšte došli do kraja. Sada malo ja preteram, malo posipam pepelom, ali mislim da zato je bio nužan taj thriller. Zato je nužna bila ljubav kao večita tema, ali i thriller, da ljude zainteresuje. Nešto mora da ih zainteresuje. Da te prekinem samo za jedan trenutak, reč dosadno zaboravite, zato što će doći tamo negde oko 120. 130. strane moment kada razvežete celu stvar. Ja sam o tom pričao prvi put kad sam govorio, neću vas davim još, ali dogodi se nešto gde se taj gvint otključa i stvari krenu. I one kad krenu da se otključavaju, one ulaze u treći čin. Svaka priča ima 3 čina. Prvi oko 25%, ona sredina oko 50% i poslednji kraj oko 25%. Ako ste gledali bilo koji film, to vam je thriller, to je žanrovska priča. Znači, u poslednjih 25% vidjet ćete nešto što će se vrlo brzo raspakovati i što je veoma interesantno. Daleko od dosadnog. Još ćemo se pobiti ovdje za stolu. Ima pitanje, evo, Dejan. Ja se slažem sa Borisom, ja sam na 125. strani pomenula žulja za zavičajem i tako. Ja ću da budem kažem, slažem se sa Borisom, tek na 125. strani se pominje prvi put kako se zove, žudnja za zavičajem i tako. Žudnja za zavičajem i to. Pre toga ima dosta tog i kulinarstva i događanja i slažem se. Da. Na 131. se prvi put pominje rat i onda se stvarno sve raspakuje. Moje pitanje je samo, malo pre si rekao da si sa tim bolom izgnanstva ili kako smo rekli, borimo protiv bliskošću i ljubavlju, jel da? Mislim, na kraju romana, glavni junak, stvari kada žena govori njemu, on joj je kazao da se boji bliskosti. Ja tokom celog romana oduševljava me to preispitivanje, to traženje. On govori o ljubomori, o neverovanju, o tom nedostatku bliskosti, o gordosti, o sujeti.
to je mnogo dobro kad se to može pročitati, ali kažem, šta se dešava sa time da se protiv svega kao pisac, kao autor boriš ljubavlju i bliskosti, i ovde govorimo o čoveku koji se plaši bliskosti. I to lepo kaže, lepo analizira sebe, bespoštedno, besomučno, to je super, ali da li tu već postoji konflikt, i onda se vraćamo na to što je rekla Koka, da nije ovde samo kriza nacionalni identitet, da je identitet ove ličnosti unutra, da je podeljeno. Da. Jel ima, recimo, prvih 120 strana, to je odnos, mislim, starenje, kad neko voli nekoga mlađeg i tako to imamo i kod Hemingwaya preko reke i u šumu. Čovjek ide na ta mesta gde je ratovo u Italiji sa mladom ženom koju voli i kaže da je ljubav jedina stvar što... I mi mu verujemo. Znači, on ne govori to o krizi identiteta, to je jednostavno isto teče. Mislim, ovo teče, za zadnjih 25 strana, ja sam bio stvarno napet. Slušaj, ja kao prosječan Balkanac, naravno da se bojim bliskosti, da se bojim intime i tako dalje, i da treba da prođe dosta da bi ja nekom poverovao, pa ajde da se opustimo, pa da živimo zajedno i tako dalje. To ujedno govori moja prošlost. Ali ovo nisam ja, ovo je moj junak. Ja sam u stvari hteo vam pročitati samo jedan kratak deo da vas ne gušimo više. Radi se o Nazimu Hikmetu. Nazim Hikmet je turski pisac pesnik, divan pesnik, zaista divan pisac koji je pobegao iz Turske, bio je član Komunističke partije Turske, pobegao je u Sovjetski savez i primio je, Turci su ga jurili, izbacili iz Turske, uzeli mu državljanstvo, i on je jedini stranac koji je sahranjen na Novodevičanskom groblju u Moskvi. Svi ostali su velikani, ruski velikani iz umetnosti, kulture, nauke, tehnike, vojni i tako dalje. On je jedini, a vi, ne znam da li znate, on je čukun unuk Omer Paše Sokolovića. Znači ima u njemu i naših korena. Tako da i ovaj mali kratak deo, jednostavno moj junak traži taj grob, on je u pratnji te fiktivne neke žene koja mu je vodič, i on ne želi da gleda u plan groblja, zima je, jutro, radni dan, prazno groblje, on trči, najzad nailazi na taj spomenik i naravno tu prvi put pominje Nazima Hikmeta i Omera Pašu, koji su iza sebe ostavili legat u izgnanstvu. Ovo je na Drini ćupriji, a jedna od najlepših romana i pesama koje je ovaj svet video. A ovaj moj junak ništa toga nije uradio. On se samo zarazio jednom jezivom ljubomorom koja mu uništava život. I da, pošto sam već ispričao, ne moram da čitam. Da. Inače, roman je klasika, onako postmodernistička, imate jednu staru formu pronađenog rukopisa, to su radili mnogi, od Tristana Šendija u inostrannoj literaturi, to su radili kod nas Jovan Sterija Popović od romana, roman bez romana, pa onda između rata Crnjanski, pa posle rata i Kiš i Pekić. Ja sam unao jednu novinu, naravno ništa nije novo, ali ja sam unao ironiju, ja mislim da je to ono što sam unao, što je novo, i u tom ironiji, tu sam ja sam priređivač. Sve ono što mislim o čovečanstvu, sve ono što mislim o ovim užasno smešnim vremenima, to je ono što je izdavač rekao u prvi 20 strana, i to je ono sa čim ja mogu da se identifikujem. A ovi su sve izmislili, ovi pored mene. Dobro, ovo sve samo može da indukuje ono što je suština stvari. A suština stvari je da smo se složili, da se nismo složili. I to je stvarno suština umetnosti. A sada će Petar stvarno da vam potpiše ovu divnu knjigu, a vi je završite u 1001 noć kako vama odgovara i kako vi mislite. Nemojte da slušate ni Borisa, ni Koku, ni mene, a pogotovo nemojte autora da slušate. Čitajte ga. Nemojte da ga slušate. Ne, čitanje je unutrašnje slušanje. To je mnogo dublja stvar od ovog kolokvijalnog, svakodnevnog.
Znači, ponesite ga iznutra. Hvala vam puno. I izdržali ste.